Zajednica Zemlja živih pri manastiru Kovilj organizovana je sa blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Bačkog gospodina Irineja. Namenjena je pre svega lečenju bolesti zavisnosti od psihoaktivnih supstanci, ali i alkohola, kocke. Centar za psihosocijalnu rehabilitaciju i resocijalizaciju obolelih od bolesti zavisnosti postoji već 10 godina i kroz njega je prošlo oko 2000 štićenika. Program traje oko 2,5 godine, a jedini uslov za ulazak u ovu zajednicu je želja za menjanje. Evo da čujete priču koju smo napravili sa jednim štićenikom, nazvaćemo ga Zoran, koji je na dobrom putu da se trajno izleči od narkomanije. Od koga si saznao za zajednicu Zemlja živih? Za zajednicu je saznala moja majka i još na kraju srednje škole me je terala da dođem. Međutim, ja sam mislio, nisam uopšte bio informisan, obavešten, mislio sam da treba da idem u manastir i da budem u nekom manastiru 2,5 godine, što mi je tad bilo nevjerovatno, niti sam pokušavao da se lečim, niti sam bio nekad duže zatvoren kućnom pritvoru duže od 2 nedelje i prosto mi je to bila opcija koja je bila nemoguća. Dobro, jedan događaj strašni u tvom životu te je podstakao da rešiš da tamo ipak odeš. Da, smrt moje devojke, ona se predozirala od heroina i metadona, to jest depresija disanja, pored mene je bila i ja sam se probudio jedno jutro, ona nije, i posle toga ja svakako već dugo pre toga nisam video nikakav izlaz, i međutim tada posle toga nisam mogao da se pomirim sa time i tada su počeli moji pokušaji samoubistva. Sekao sam sebi vene, gutao sam na stotine tableta otrove i posle kada je cela moja porodica maltene psihički obolela ili se razbolela zbog mene i moje situacije i svi moji bližnji, tada sam, pošto nisam verovao u izlečenje, mislim da jednostavno ne postoji način, hteo sam da odem iz društva i dalje od porodice, da više ne budem na muka drugima, i tada sam došao u zajednicu Zemlje živih. I šta bi ti sad mogao da kažeš o zajednici? Koliko vas tamo ima zajedno? Pa ima više kuća, živi nas uvek oko nas 20-ak i to je mesto gde čovek, gde ima priliku da se susretne sa samim sobom i realno bez ikakvih spoljnih uticaja, bez ikakvih obaveza razmišljanja kako će, pošto problem zavisnosti posle zavisnosti ubrzo prerasta u problem uklapanja u društvo i čovjek kada se navuče na bilo šta ne može da sedi sam kod kuće ili da mu razgovor sa terapeutom od sat vremena nedeljno da mu promeni njegov način razmišljanja koji je duboko pogrešno postao nekako ustaljen, i u zajednici smo izdvojeni i od telefona, nema ni cigareta, nema interneta, nema televizora, i tamo smo upućeni jedni na drugi i tamo je terapija 24 sata dnevno, osim kada spavamo, 7 puta nedeljno, i tako u trajanju programa 30 meseci. Zna se tačno ko šta radi, ko šta sme da radi, i bukvalno tamo živimo po, rekao bih, onim pravim sistemima, vrednostima kakve nam pričaju naše bake i deke. U stvari, nisam u stvari do zajednice ni znao u stvari koliko su moji baba i deda, koliko su oni u stvari veliki hrišćani, iako ne idu nešto mnogo u crkvu, u stvari taj način života je jedini, to je u suštini to. Bio sam sklon da ulazim u koje kakve psihološke dubine o smislu života, koje kakve motivacione knjige, šta je život, kako biti srećan, kako ovo, kako ono, i iz svih knjiga što sam pročitao na ovaj ili onaj način, nekom prenesenom značenju, sve u stvari piše u Starom i Novom Zavetu. To je nevjerovatno, bio sam prosto oduševljen, nisam naravno odmah mogao to da shvatim, ali kasnije u stvari vidim da je u stvari
sve to već postoji jako odavno. Ti si iskreno ispričao ovim mladim srednjoškolcima svoju životnu priču. Koja bi bila poruka tim mladim ljudima? Poruka bi bila... Naravno, sem one da nikako to ni ne probaju, je li tako? Pa, život je lep takav kakav jeste i nema potrebe za bilo kakvim stimulansima ili bilo čime veštačkim. Ta lepota kada dete oseti da je voljeno od majke ili kada voli svoju devojku, ta lepota, zahvalnost kada nekome učinimo dobro delo, to što se oseti u duši, to je u stvari srž svega i ljubav u stvari. Treba težiti tome na ovaj ili onaj način. I možda bih poručio da treba slušati savest svoju. Pošto svaki put, bilo ko prvi put posegne za nečim psihoaktivnim, makar to bila i prva cigareta u životu, nešto u duši krene srce da lupe, nešto u stvari govori ipak da to nije kako treba. Odmah se tu nešto poremeti. U stvari, glas savesti kaže da je glas Boga u nama i to ljudi mnogo zapostavljaju i pretvaraju neki prijatni i korisni adrenalin, što je potpuno pogrešno. Hvala. Hvala. Nad ovim problemom svi treba duboko da se zamislimo gde grešimo i kako da ga predupredimo. U svakom slučaju da imamo malo više vremena za svoju decu i da im od ranog detinjstva usađujemo pozitivne stavove o pravim vrednostima u životu.